Zaštićeno područje Stara planina je jednoj od najvrednijih i najposećenijih u Srbiji, a dobijanjem statusa nacionalnog parka, Stara planina dobiće i maksimalni stepen zaštite. Budući nacionalni park Stara planina prostiraće se na 116.000 hektara. Ovo će biti najveći nacionalni park u Srbiji. Ukupna površina svih nacionalnih parkova u Srbiji. Đerdapa, Tare, Kopaonika, Fruške gore i Šar planine je 160.000 hektara. Status nacionalnog parka očekuju Stara planina, Kučaj i Beljanica. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je proglašenje Stare planine za nacionalni park velika stvar za dalje razvoj ovog područja. On je najavio i da će u narednom periodu Pirot posetiti ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović, koja će održati sastanke sa svim relevantnim institucijama kako bi se detaljno pojasnilo šta status nacionalnog parka znači u praksi. Ja se nadam da to u budućnosti znači kao što je kod nacionalnog parka Tara i kod drugih nacionalnih parkova da treba da se oformi javno preduzeće koje upravlja nacionalnim parkom Stara Planina, da to više ne bude isključivo staro zaštićenog prirodnog dobra Srbija šume nego dakle jedno preduzeće koje će imati i svoje službe kao što je rangerska služba, gorska služba, da će, ima, da će država imati projekte iz kojih će pojedine stvari na staroj planini kao što su vodopadi, zaštićena prirodna dobra i tako dalje, tako dalje, obnavljati da ćemo mi iz lokalne samoprave imati tu utjecaj kao i lokalno stanovništvo i mislim da je to vrlo dobra stvar za razvoj stare planine. Nikako to nije stvar koja će konzervirati staro planine, nego će samo dati još više na značaju, još više na nekim stvarima koji će privući turisti i na razvoj. Ja sam siguran da će tako biti, naravno, što se tiče nacionalnog parka stara planina, to je velika stvar. U turističkoj organizaciji Pirot očekuju da će proglašenjem nacionalnog parka Stara planina biti očuvani pre svega biodiverzitet, geodiverzitet, kulturno-istorijski spomenici, ambientalne celine i lokalna gastronomija, običaj, tradicija i kultura. Ovo je jako dobra stvar za nas jer Pirot kao grad, ono što je bila nekad i vizija tog nekog privrednog razvoja, samim tim i turističkog razvoja, jeste da se oslanjene na koridor 10, koji je sad rekonstruisan i potpuno, <coughs> potpuno nov, da, se, da, da je u blizini velikih gradova kao što su Niš i Sofija, koji imaju i međunarodne aerodrome, da se naslanjamo do sada na park prirode Stara planina, u budućnosti na nacionalni park Stara planina, ali i sa druge strane i specijalni rezervat prirode ovaj, Jerma. Tako da, u turističkom smislu to jako puno znači, ali ono što je jako bitno je da će se povećati samim tim i stepen zaštite ovaj, samog područja. Zlatkovističe da će proglašenjem još dva nacionalna parka u Srbiji procenat zaštićenih područja biti oko 7.5% od ukupne površine naše zemlje. Ministarka Vujović ranije je najavila da se planira da bude zaštićeno oko 12% površine. Gradonačelnik Vasić ističe da proglašenje Stare planine za nacionalni park ne znači konzervaciju, odnosno zatvaranje ove lepotice, već je joj dati još veći značaj.